Dragi naši, dragi dame i gospode, dragi studenti, evo nas u novom podcastu Struka sada, koji se kao i uvek realizuje u organizaciji Karijernog centra za studente Akademije tehničkih strukovnih studija Beograd. Danas pričamo o dualnom obrazovanju u ovom specijalu podcasta Struka sada i nalazimo se u okviru fabrike Ball Packaging, koje svoje sedište upravo ima u Beogradu. Dualno obrazovanje, kako to funkcioniše u realnosti, koji su benefiti u saradnji između privrede i edukacije, odnosno visokoškolskih ustanova, saznaćete u narednim minutima. Moj prvi susret sa pojmom dualnog obrazovanja je zapravo bilo preko društvenih mreža, gde je naša škola zapravo objavila sve te objave. Isticam okolnosti, u tom trenutku je tu bio profesor Nenad Đorđević, koji mi je dao odmah, da kažem, više informacija i dalje usmerenja. I nakon toga, naravno, ja sam stupila u kontakt vrlo ubrzo sa profesorkom Jelenom Drobac. U projekat dualnog obrazovanja u visokom obrazovanju smo krenuli zapravo kroz dugogodišnju saradnju sa Ball Packagingom, odnosno pre svega sa Zlatom. Veoma sam srećna što imam priliku danas da vas ugostimo ovde, da pričamo o projektu koji je za mene kao ostvarenje studentskih snova. Svako malo smo razgovarali o tome, o novim kadrovima koje su potrebne kompaniji. I kada smo dobili predlog da zaprovedemo dualno obrazovanje, prvo sam pozvala nju i rekla sam, ok, ajde napravimo kadar kakav vama treba. Ovo je jedna fenomenalna prilika koja vam omogućava da vi razvijate sebe, da razvijate svoje sposobnosti, odnosno sve ono što je i meni bilo otvoreno i, da kažem, pruženo sa ovim dualnim obrazovanjem. Taj projekat je zapravo i ostvarenje mojih studentskih snova. Zašto to kažem? Pa, kada sam bila student, sećam se koliko je bilo izazovno da pronađem kompaniju i mesto, posao gde bih mogla da volontiram ili da imam prilike da učim, da se razvijem kako bih bila konkurentnija za pronalaženje pravog kasnije posla. Pa ja sam nekako očekivala, pošto je to svetska korporacija, da je nekako sve striktnije. Zapravo sve je tako opušteno, svi su prijatni. To me oduševilo. Srećna sam što radim u Ball korporaciji koja prepoznaje vrednost i kvalitete ljudi i u njih konstantno ulaže. Ja sam vođena ovom strategijom i ušla u saradnju gde smo Jelena Drobac i ja došle do ideje o dualnom obrazovanju koji je prvi u Srbiji napravljen za master studije. Jako mi je drago što smo danas ovde da snimimo kako to izgleda, kako izgleda u praksi i da snimimo uspešnu priču naše studentke Iveni Grčić, koja je prvi zaposleni student posle dualnog visokog obrazovanja u Srbiji. Ubrzo nakon predloga smo i ušli u saradnju sa Privrednom komorom Srbije, među Akademije i Bola, i više smo nego ponosni na ono što sada imamo da pokažemo nakon dve godine. Imamo 4 studenta, a 2 koja su još uvek na dualnom obrazovanju i programu. Imamo jednog uspešno zaposlenog u drugoj firmi, kao i jednog studenta uspešno zaposlenog kod nas u firmi. Moje iskustvo ovde jeste jedna fenomenalna stvar. Ja jednostavno samo kad pomislim na ceo proces kroz koji sam prošla, ne mogu jednostavno skinem osmeh sa svog lica. Svi su prijatni, svi su tu, trude se da pomognu kako god mogu, koliko mogu. Saradnja sa mentorkom je isto odlična. Moj zadatak ovde uz pomoć mojih kolega jeste da sa našim studentima prelazimo svakodnevne realne zadatke u cilju njihovog usavršavanja na ovom polju. Zaista su svi imali strpljenja za nas, za naša pitanja. Polako smo prolazili kroz svaki proces, svaki sektor. Tokom prvog semestra smo prošli ovaj deo koordinacije. Išli smo u proizvodnju, tamo smo gledali od početka kako nastaje limenka do pakovanja,
naravno u toku dana podelimo svoje radne zadatke, gledamo šta bi mogli da, od čega možemo da krenemo taj dan, šta možemo naravno kasnije da nastavimo, takođe zadatke koje možemo da prođemo i u proizvodnji i na kraju da vidimo finalni produkt svega toga, gde zaista je akcenat na toj našoj komunikaciji i na tom našem timskom radu. Ovo je jedna izvanredna prilika za sticanje znanja i za iskustva na prvom mestu i takođe usavršavanje engleskog jezika, pošto sva komunikacija sa klijentima je na engleskom. Značajno je to što oni mogu da se sretnu ovde sa dizajnom ambalaže, sa procesom dizajna ambalaže i pripreme dizajna za značajne klijente i za specifične forme ambalaže. Celokupno iskustvo moje se zasniva na tome da sam proširila jednostavno svoje znanje o grafičkom dizajnu. Stekla sam to iskustvo sa radom sa kupcima, takođe uklapanje, odnosno prilagođavanje u korporacijski sistem rada, novo okruženje, jednostavno saznanja su se proširila sa svih mogućih strana, što je zaista jedna fenomenalna stvar i ono što je zaista potrebno svakom studentu. Najviše mi se dopalo to što sam mogla da vidim ceo proces od samog dizajna, kada kupac pošalje dizajn, pa sve do gotove limenke, do proizvodnje. Mentorstvo je meni zaista donelo dosta lepih stvari, prvenstveno samim tim što pomažemo jedni drugima, sarađujemo svakodnevno na različitim zadacima, gledamo kako naši studenti svakim danom nešto novo savladaju, nove zadatke, nove izazove i na kraju to sve prezentujemo zajedno na ispitu. Ima dosta stvari koje se poklapaju, koje su mi bile ovde poznate što smo učili na fakultetu. Ne samo što prezentujemo to što smo naučili, već i tu našu saradnju, to kako se dopunjujemo, taj timski rad koji je nama ovde zaista jako bitan. I na kraju kada dođe do nekih lepih trenutaka gde je poseban ponos kao što imamo sa našom Ivanom, da je ona ostala da radi sa nama nakon te uspešne saradnje, to je meni zaista jedan od najvećih ponosa u ovom radu. Jako sam srećna što smo zapravo danas ovde, što snimamo podcast specijal, ne samo priču o prvom zaposlenom studentu iz dualnog obrazovanja Ivani Grčić, već sam srećna što je ovo finale jedne lepe saradnje sa Bol korporacijom, a i što sam videla dosta poznatih lica bivših studenta ovde. Danas sa ove strane lidera od 18 ljudi srećem sasvim drugačije izazove, gde je jako teško pronaći kvalitetan i obrazovan kadar koji je već spreman za rad u privredi. Te je celokupna ideja koju smo Jelena Drobac i ja razvile bila nešto o čemu sam ranije mogla samo da sanjam. Ishod celog ovog procesa jeste u stvari taj da ja danas radim ovde u ovoj firmi zajedno sa ovim timom gde sam i učila i čiju sam podršku zapravo i imala. Smatram da je ovo stvarno jedna izvanredna prilika za sticanje iskustva. I stvarno do sada je ispunilo sva očekivanja. Sve pohvale za ceo ovaj sistem i za sve kako je zamišljeno i zaista onako, imam potpuno poverenje u to kako će to i dalje da teče, pošto je ovo već druga godina, a evo za tako kratko vreme imamo izuzetne rezultate, zaista jedno predivno iskustvo i volio bih da sam ja imala tako nešto kada sam ja bila mlađa dok sam studirala da učestvujem u ovako nekom zanimljivom projektu. Ja preporučujem svakom studentu da iskoristi priliku dualnog obrazovanja jer jednostavno nema bolje stvari da vi jednostavno tu gde učite, da se jednostavno tu i zadržite i da tu i napredujete. Zaista tada znate da ste uradili najbolju stvar za sebe. Svakako preporučujem svima dualno obrazovanje i zahvaljujem se svim učesnicima na divnoj saradnji.